Dobro jutro. Dobro jutro. Profesorka, najprije da čujemo ko čini radnu grupu koja predlaže reformu nastave hemije. Hemija treba da pruži učenicima i šta je ono što planirate da menjate? Šta je ključno kada govorimo o toj temi? Pa, vi ste rekli dobro da se dosta dece, dosta program trenutno u školama. I šta je ono što vi predlažete zapravo? Program, planovi programi, ne žele, to svakako znamo, ali da li je reforma potrebna? Mislim, imamo ovaj natpis na vašoj majici. Krenut ću od sebe, ja treba da se reformišem. Ja često čujem komentare u zbornici da malte ne kao da smo radnici u cirkusu, pa da nam samo fali trapez, da bismo... Baš nije. Za razumevanje, u stvari, malo volje. To je ključno. Znači, volja, moramo i mi da reformišemo svoje programe, čak i u onome što sada imamo do nas da uradimo što više. Naprimjer, nadam se sad vaši gledalci neće otići na drugi kanal kad čuju nastavnu jedinicu fenoli. I sad potrebno da mi napišemo formulu, pa onda idemo redom. Krezol, orto, meta, para, pa rezorcinol, katehol, hidrohinon, hinon. Želim stvarno da ubijem sve u pojam. To slušaju moji učenici na više časova. A polifenoli, šta su to? Oni kažu, pa to verovatno veliki fenoli, ko zna kakvi su. A oni super, jer se sad u posljednjih godina ide reklama, vode se prodaju koje su bogate polifenolima, koji su antikancerogeni. Pa onda napišem, dam njihovu formulu, pa ajde iz te strukturne formule da nađemo. Zašto su oni super i izvedem im eksperiment koji je brz sa zelenim čajem, sa sokom od maline koji su antioksidansi, neće se tražiti zašto je otrovno, zašto je ibru uzbuna u Kraljevu i slično. Tako da moramo da se menjamo, moraju programi da nam omogućavaju da mi budemo slobodniji i da radimo, da ne pričamo, moram da vas udavim još malo. Potrebna je praksa zapravo i svi ti primjeri koji vi dajete su iz prakse. Deca vrlo često kada govorite o nekoj temi, ako im ne pomenete nešto u praksi, ne pokažete da oni to vide, kako to prevazići i šta je ono što đaci kažu da im je najteže? Da nam pomogne, jer ja moram svoje učenike da spremim, da svi polože, da im popijem i anonimnu prijavu, da nisam ispoštovao plan i program. Iako sam postigao rezultat i svi su mi voleli te godine hemiju. Već dogovorio i šta to konkretno kome predlože? Nismo još sve dogovorili, no bavljanje strukom. Znači, svaki taj učenik kad završi srednju školu treba da zna, osim da vodi bezbedan, zdrav život, znači, da napreduje, da o sebi vodi računa, o svojoj okolini. Treba također zadatak. Rasporedili smo se u timove, tako da jedan tim sačinjavaju nastavnici koji predaju na tim obrazovnim profilima. Naprimer, tim za zdravstvo i socijalnu zaštitu. Dakle, on pregleda programe svih onih smerova koji se školuju u medicinskim školama. Da li se učenici pitaju za nešto? Ne, a ne pitamo se ni mi. Bar se nismo pitali do sada. Znači, godinama već profesori negoduju takva procedura, zato što nije potpuno transparentna ta procedura pisanja planova i programa. Ovo je naš pokušaj da izvučemo šta je to što je osnovno, šta je srž hemije potrebna svakom od obrazovnih profila. Da se na taj način onda napišu planovi i programi. Da ste razmatrali različite primjere, šta se i kako uči u školama koje imaju najrazvijenije školstvo? Kakvi su programi tamo? Ja mogu da počnem sa zemljama koje nisu baš razvijene. Aha. Ja sam bio i u Tanzaniji i u Keniji u jednoj školi gde u trećem razredu osnovne škole uče sve ili pamte, tako je, ili će da varaju, pa se već u genima nam je da varamo, da tražimo neku vezu posle. Što ste dosta. Dobro jutro. Ti kaleidoskop. Kaleidoskop kulture u Novom Sadu počeo je 1. septembra, trajeće do 7. oktobra tokom 4 prva dana otvaranja. Kakvi su utisci? Tako je. Dakle, svečano otvaranje u 4 dana u distriktu. Negde se, rekla bih, primilo na Novosađane i Novosađanke, posetioci možda iako ne znaju da se mi smo imali samo na otvaranju u ova 4 dana. I to je i poenta zapravo otvaranja, da ono je uvertiru tih velikih 5 nedelja koje nas očekuju do 7. oktobra. 5 nedelja, 5 umetničkih celina, tako? 5 nedelja, 5 vrsta umetnika.
Pa mislim da je najjači utisak možda na publiku ostavilo bijenale scenskog dizajna, koje se takođe desilo u kreativni distrikt na fasadi fabrike. Autokorekt. Tako je, autokorekt. Na fasadi dugoj 300 kvadratnih metara stoji taj autokorekt, interaktivna umetnička instalacija umetničkog kolektiva Kartkatag, možda i najveća u Evropi trenutno, i će zapravo biti konferencija legati odgrađe Petrovaradinske tvrđave, tako da nam dolaze stručnjaci iz celog sveta kako bi pokazivali primere pozitivne prakse, komentarisali ono što se desilo u Novom Sadu kada je reč o infrastrukturnim projektima i zapravo da vidimo da li je Novi Sad bio, a zapravo mislim i da jeste, pozitivan. Sledi jedna od najuzbudljivijih nedelja, to je nedelja izvođačke umetnosti i konačno nam ponovo dolazi taj naš čuveni Korzo. Kada će jedan od glavnih gradskih bulevara u Novom Sadu stati zbog umetnosti. Postaće muzička predstavnica. Književnost, vizualna i primenjena umetnost. Tako je. Književnost će nam biti smeštena u podgrađu Petrovaradinske tvrđave, tako da ćemo na otvorenom imati priliku da upijamo književnost, da slušamo naše velike pisce poput Vedrane Rudan, Voja Brajović nam dolazi da čita bajke deci, Nikola Peković će izvesti svoju monodramu. Dakle, veliki kao imena dolaze opet u Novi Sad. Biće veoma šareno u toj nedelji arhitekture. Zatim nedelja vizualne uživali u jednom dizajn. Svakako očekuje se veliki broj posetilaca, veliki broj umetnika koji je već stigao iz zemlje. Tako je, do zemlje. Kraja, da. Do kraja. Šta je najveća vrednost, najveći kvalitet ovog kaleidoskopa? Hvala što ste bili gošće jutarnjeg programa i što ste s nama podelili svoje utiske sa ovog petog kaleidoskopa kulture. Hvala. Gala Gan.